priziv na uglu Valjevske i Toše Jovanovića. Ovdje čovek jebote! Ovamo, ovamo! Kači! Bravo! Bravo, momci! Gde ti idete? Ti gore idete? Alo? Gde ti idete? Ovo se događa svaki put kad počne velika kiša. Svake godine. Uvek isto i uvek nanovo. Ovo je mesto gde je prošle godine dete se davilo. Dole je FNP. Kada bi sigurno izgledalo 10 godina? Dobro. Ovo jedno mora da se reši za svagda jer ovo je stalno tako. Evo, gospodin je otišao da vidi gde mu je dete. Ovo se zove Valjevska Nijagara. A ono se dole zovu Hrabri Ciganini. Prošlo je 15 minuta od kada je prestao pljusak i dalje ide voda. Znači, ovi kolektori nisu ni za šta. Gospodin koji je pomogao